Gradski muzej u Subotici u saradnji sa muzejima iz Mađarske postavio je zanimljivu etnološku postavku pod nazivom Sekelji iz Bukovine u Bačkoj, koja je otvorena 19. aprila 2018. godine. Pored velikog broja eksponata, tkanina i materijala sa autentičnim motivima, izložen je jedan broj velikih reljefa u drvetu. Cilj izložbe je da se upoznamo sa istorijom jednog malog naroda koji je bio tokom Drugog svjetskog rata ovde naseljen na mesto dobrovojaca koji su onda već bili deportovani u razne logore ili su bili prebačeni preko granice. Život i istorija Sekelja iz Bukovine je veoma tragična. Ali mi o tome veoma malo znamo, pošto je naš stav prema istoriji, naše neke istorijske dogme nisu dopuštale to da se o tome na pravi način razgovara. Ovo je prilika da se počne razgovor na temu Drugog svjetskog rata, ali bez nekih aluzija i nekih drugih konotacija, a zapravo je to i mogućnost za to da se zaista sedne i sa strane etnologa i sa strane istoričara otvoreno govori bez nekih predrasuda o nekim istorijskim događajima i tokovima. Znači, ja bih voleo da ova izložba bude prvi korak, mi smo načinili prvi korak, ja nisam rodom iz Sekelja iz Bukovine, ja sam odavde iz Subotice, a želim da se zajedno razgovara i da se tako na taj način gradi i budućnost našeg grada i uopšte regiona. Posetioci će biti u prilici da vide arhivske fotografije, podatke, arhivsku građu, predmete koje smo sakupili i predmete koje smo mi našli u našim depojima i naravno da se stekne jedna prava slika, odnosno veoma slojevita slika jednog istorijskog perioda bez toga da se govori o puškaranjima, promenama imperija na taj način do kako se do sad govorilo. Govori se o istoriji ljudi. Govori se o istoriji jedne grupe, etničke grupe, govori se o svakodnevnici, govori se na taj način na koji način se do sad nije govorilo. To je prilika. I ja se iskreno kažem, nadam tome da će to biti samo početak jednog razgovora. Ova postavka je namenjena da se ovde u Subotici prikaže. Znači, mi smo ova naša šest prostora koje su namenjene za ovu izložbu privremenu baš tako adaptirali da se ovde izložba prikaže. Znači, ovo će biti tu prikazana, a za drugi tok i dalji tok događaja već ne znamo, ali nadam se da će to i teći u nekom pametnom i normalnom koloteku. Tri i po godina Sekeljevi su tu živeli, u Bačkoj, u selima, više od 30 naselja su boravili tu do oktobra 1944. godine. Jedan veliki deo fundusa se nalazi upravo u našem muzeju. U širem kontekstu ove teme što se tiče preseljenja, doseljavanja, politike, znači etnoloških kretanja na promeni dve imperije su za sad neistražene teme, jer Sekeljevi su uglavnom tu naseljavali kad se iz dobrovojačkih sela povukao ono življe, na njihova mesta su došli Sekeljevi, a nakon toga oni su 1944. preseljeni severnije preko Dunava. Prema tome suživot i značaj ovih kretanja je prilično jedna bitna tema koja u širem kontekstu društveno ima značaj. Prema tome to je to. Ali što se toga tiče, jako je zanimljivo kako je da mali narod koji je krenuo iz Bukovine faktično stigao ovde u Bačku, kako su živeli, kako su doživeli značaj i kako su se snašli na ovim prostorima, njihov detalj sa svakodnevnice i običaj i sve, kako su sačuvali svoj etnološki identitet, to je svakako sa antropološkog, etnološkog aspekta veoma zanimljivo, ali ovo je jedna studijska izložba koja pokazuje u šest celina priču i Golgotu na kraju krajeva ovog naroda Sekelja iz Bukovine. Na otvaranju je pozdravnu reč izgovorio direktor muzeja, magistar Ištvan Hulo,
te Arpad Janoš Potapi, državni sekretar za nacionalnu politiku Republike Mađarske. Izložbu i monografiju koja prati postavku predstavio je dr. Lajos Kemeči, generalni direktor Etnografskog muzeja u Budimpešti. Hor Sekelja iz Bataseka u nošnjama je također učestvovao u programu otvaranja izložbe, čiji autor je dr. Arpad Pap. Dragi gosti, prvo pozdravljam državnog sekretara i zahvaljujem što se odazvao našem pozivu. Pozdravljam predsjednike prisutne, poznavam članove gradskog veća, dragi kolege i prisutne goste. Nama je svako otvaranje jedna veoma značajna moment u životu muzeja, to je nama praznik, pogotovo ako je na najvišem nivou. Ja mislim da je u zadnje vrijeme u Gradskom muzeju toliko ima htjenja za saradnju i za, tako da kažem, pomoć i doniranje kvalitetnih programa, da, što kaže, ljetva istižemo sve to da pratimo, jer ipak su naše uslovi prilično skromni. Ali ja mislim da ovaj projekat Papa Arpada je izuzetan u toj saradnji sa mnogim muzejima, sa arhivima, sa drugim ustanovama kulture. Inače, izložba sastavljena od šest celina. Prva je, govori o istoriji Sekelja koji su stigli 1941. u Bačku, preseljeni u Dobrovojačka sela. I u Novom Žedniku je sačuvano ove drvene table koji su bili na željezničkoj stanici, koji sa, upravo sada vidimo ovdje, jedinstveni tragovi istorijskih bivanja koji su sada u muzeju Seksardu. Međutim, jako je bitno da je sad to vidimo i vjerujte, nije uopšte jednostavno to u glavu ovdje uraditi. Izložbu je pratio jedan katalog koji je svakako jako vredan da istovremeno možemo sve to prikazati. Filip Hajnak je autor izložbe, odnosno kataloga pored autora izložbe dr. Papa Arpada, ali mislim da je isto tako značajno da ćemo i nastaviti ovaj projekat također zahvaljujući pomoći mađarske vlade, da će se u vidu stručne konferencije, radionica, negovati ovaj istorijski moment, značaj Sekelja ovdje u Bačkoj. Hvala lijepo na pažnju. Tisztelt pásztor elnök úr, hajnal elnök úr, főigazgató, igazgató urak, hölgyeim és uraim, kedves Csibi Krisztina, Magyarságháza igazgatóasszony, sok szeretettel és nagy tisztelettel köszöntök mindenkit ma ennek a kiállításnak a megnyitóján, amely kiállítás a bukovinai székelység történetét mutatja be, legalábbis történetének egy részét, amely magában foglalja a bácskai történéseket. Poštovani gospodine pastor, gospodine Hajnal, poštovani direktori, dami gospodo, direktorice Mađarske kuće, ova izložba predstavlja deo istorije Sekelja iz Bukovine i predstavlja važan deo našeg života. Amikor a bukovinai székelységről beszélünk, akkor egy kicsiny magyar népcsoportról, közösségről beszélünk, amely népcsoport a 18. század közepén végén jött létre, a Madéfalvi veszedelmet követően 1764 után. Govorimo o jednoj maloj etnološkoj grupi Mađara koja je nastala nakon boje 1764. godine, dakle krajem 18. veka. 1764-et követően ez a kicsi népcsoport, amely a zsidósághoz hasonlóan vérben és könyvben fegyverek által született meg, hiszen a székelyföldről előzött székelyeket jelenti, 10 év
moldvai bujdosás után Hadik András javaslatára, II. József császár hívására az akkor Ausztriához került legkeletibb oszták tartományba, Bukovinába költözött át, legalábbis az elmenekülteknek egy része, körülbelül a negyede, és 1777-1786 között alapított meg 5 magyar falut. Székely nakon protjerivanja 1764. godine slično je ima, praktično ovaj entitet je nastao uz oružje i u krvi. Proterani su iz Transilvanije i nastanili su se u periodu između 1777. i 1786. godine u Bukovini i stvorili su 5 svojih sela. Za történelmi földrajzi tájegységet Bukovinának hívunk, Erdélytől északkeletre található a régi Múltva vagy Moldova északi részén, ma fele részben Csernovic központtal Ukrajnához, másik fele Szucsáva központtal pedig Romániához tartozik. Radi se o prostoru severoistočne Moldavije koja u današnje vreme polovina pripada Ukrajini, a polovina Rumuniji. Az öt magyar falu utal a székelységnek a lelkületére, utal a vallásosságára, utal arra, hogy az Isten vetett hitük segítette őket abban, hogy mindvégig kitartsanak magyarságuk mellett, és mindvégig bízzanak a hazatérésbe. Ovih 5 sela praktično simbolizuju veru tog mađarskog življa da će pomoć Boga moći da se vrate u svoje prvobitne stanište. Az első ilyen falu, amit megalapítottak, Isten segíts volt, a második Fogadj Isten, a harmadik Hadik falva, a negyedik András falva, és az ötödik utal a császár nevében József falva. Stvorena su 5 sela. Prvo selo, to su mađarski nazivi, praktično pomoz Bože, zatim pozdrav Bogu, pa selo Hadik, Andraš, i 5. selo je dobilo ime po caru Josipu. A székelység az 1910-es évek végéig háborítatlanul élte minden napjait Bukovinában, az egyéb más nemzetiségek között. Ez a tartomány kicsiben az egész monarchia világát képezte le, hiszen minden nemzetiség, szinte minden nemzetiség megtalálható volt ebben a tartományban. Székely u Bukovini zapravo su živeli nesmetano sve do 1910. godina u društvu mnogih drugih nacionalnih zajednica, pošto je ta pokrajina zapravo predstavljala malu monarhiju, jer je bilo prisutno, bili su prisutni pripadnici svih nacija. Az első világháborúban, illetve az azt követő béke rendszernek köszönhetően ez a tájegység Romániához került, és a román nacionalizmus megerősödése miatt a 30-as években egyre inkább kézzel foghatóvá vált az a vágy, hogy a bukovinai székelység visszatva térni Magyarországra. Praktično posle Prvog svjetskog rata do perioda 30. godina i uz jačanje rumunskog nacionalizma postalo je sve izraženija volja i želja ovog entiteta da se vrati u okrilju mađarske nacije i mađarske. 1930-as évek végén gyorsultak fel az események. A határ változások következtében 1940-ben a fiatalok átszökdösnek, fiatalok nagy része átszökdösött Erdélybe, majd 1941-ben Jugoszlávia szétbomlása után a magyar csapatok megszállták többek között a Bácskát is, és a frissen Magyarországhoz került Bácska területére kezdődik meg a bukovinai székelység hazatelepítése. Krajem 1930. godina, zapravo početkom 40. Većina mladih Székelja prelazi
iz Bukovine u Transilvaniju, a nakon raspada Jugoslavije i nakon što je mađarska vojska okupirala deo Jugoslavije, praktično Bačku, počeli su da se preseljavaju u ove prostore. Azer Bonja Falu Népesség két körülbelül 14 000 embert egy nagy területen szórnak szét, hiszen Szabadka, Bajmok és Újvidék közötti területen nagyon sok településre, vagy már meglévő településekre, vagy pedig az előzött Dobrovoljác lakosság településeire, házaiba telepítik le. Većina ovog življa od 14-15 hiljada ljudi je razmešten na velikom prostoru, prostoru između Subotice, Bajmoka i Novog Sada, što u već postojeća naselja, što u novo formirana naselja. Hogy milyen gyors volt ez a telepítés, azt az is jellemzi, hogy a Dobrovoljác házakban sok helyen még sült a kenyér, az ovlakban ott voltak az állatok, és lehetett látni, hogy az itt lakó családokat talán csak néhány órája, hogy kitelepítették az adott faluból. Iz tih naselja su praktično na brzinu iseljavana dobrovoljačke porodice, a to dokazuje i to što je u mnogim pećima kad su došli ovi seke iz Bukovine, još se pekao hleb, u oborima su bile životinje. Dakle, živalj, dobrovoljački živalj tih naselja je praktično u roku od nekoliko sati moralo da napusti svoje domove. Ezek a körülmények is figyelmeztetőek voltak, többen már akkor sejtették, hogy ez a telepítés nem lesz hosszú életű. I već ovi znaci su mnogi upozoravali na to da ovo naseljavanje neće biti dugovečno. Amit itt a termekben látnak kiállítást, a kiállításnak az öme, ezt a 3-3,5 évet ragadja meg. A stáció képek Székely Albert, vagy ahogy Bács József Alván, vagy József Alván hívták, Butner Albert munkái. Bács József Alván több alkotása is látható volt, egyrészt a vasútállomáson, másrészt a stáció. Ilyen volt például a Horthy Miklós tiszteletére megfaragott zenélőkútja, tehát egy olyan faragó művészről beszélünk, akit teljesen autodidakta módon a székely hagyományokat faragta bele az alkotásaiba. Ova izložba predstavlja praktično period od 3 do 3,5 godine, kada su Sekelji iz Bukovine živeli u ovim krajevima i između ostalog sadrže i drvene table Sekelja, drvodelca Sekelja Alberta, između ostalog i one table koje su bile smeštene u železničkoj stanici u Novom Žedniku. Dobra izložbena postavka u Klein Hausu otvorena je 20. aprila 2018. godine, na kojoj su postavljeni radovi akademske obrazovane slikarke Marijane Buljovčić. Velika platna geometrijskih isprepletanih linija asocijativno reflektovana na urbani pejzaž, okupani u kolopletu toplih, nežnih boja, jeste nova pojava na našoj likovnoj sceni. Svoje master studije je okončala 2017. godine u klasi profesora Dragana Matića na Akademiji umetnosti u Novom Sadu. Ovo je njena peta samostalna izložba, nosilac je nagrade Dragan Rakić za najbolju digitalnu sliku školske 2014. 2015. godine. Ovu dobru postavku
otvorio je Miroslav Jovančić. Čitao sam danas master rad Marijanin i shvatio sam da nešto od toga moram da zabeležim, jer je jedan od, čini mi se, sadržajnijih radova koji sam u zadnje vreme pročitao. Bio sam prilično fasciniran sadržajem tog rada koji je napisan. Romanu mog omiljenog pisca, jednog od omiljenih, Orhana Pamuka, u romanu zove se Crveno, postoji jedan majstor u jednoj zajednici slikara i iluminatora koji je dostigao neku vrstu savršenstva u svom pozivu. I krajnji čin postizanja tog savršenstva je zapravo oduzimanje očinjeg vida. Samog sebe majstor mora da oslepi da bi do kraja i potpuno očistio svoju percepciju od svega suvišnog i da bi zadržao percepciju koja mu je jedino potrebna. A to nije percepcija očinjeg vida, to je jedna druga vrsta percepcije. Ovakva ideja nije bila strana u istoriji. Već dugo se o tome govori, govori se o misticima koji su tražili tu vrstu uzbuđenja. Nalazili su je tako da su se odricali sopstvene svesti. Da bi u odricanju te svesti opterećene svime što nas okružuje, dostigli onu tačku koju žele da dostignu. Tako da ovaj majstor Pamukov oduzeo sebi vid, da bi u tom haosu koji dospeva, da bi iz tog haosa govorio samo suštinu, samo ono što je bitno. Dakle, veliko odricanje, veliko čišćenje, veliko odbacivanje svega što može gledati kao balas, ali želi da se najsavršenije sprovede ono što je najlepše u pomišljenju vrednosti, to je ideja. Ti pisnici moraju su sad da se malo služi mojim, Ti pisnici su kroz istoriju umetnosti i književnosti i slikarstva svako na svoj način bili u potrazi za ovom vrstom, nazvaću je prave realnosti ili neke vrste univerzuma koji živimo, a koji zapravo ne postoji. Ili ga živimo, a ne znamo kakav je, nego ga prosto samo živimo, ne znamo ni zašto se on dešava. No, ta pitanja bezbroj puta pokušavali su da odgovore i pisci, pesnici, slikari. Svako na svoj način tražio je rešenje za tu enigmu, za enigmu sobstvenog postojanja. Najveću enigmu koja je zamisliva, ja mislim. Marijana Vujovčić je osoba koju sam ja upoznao, sad ću služiti malo poličan, vam rekuno. Ima tome ne znam koliko godina pre vašeg polaganja prijemnog ispita. Ivana Marić i Marijana su došle, toga se dobro sećam. Došle su onako kao, da što ti nam pomožemo radove, neki blokovi su tu se otvorili. Jako se dobro sećam toga i bio sam, moram se to da kažem, mislim da to i ti znaš. Bio sam fasciniran, ljudi moji, kako slikanje, jeste vi negde učili nešto, ma ne, mi to tako, ovo, ono, pomislim, ovo su ti dva, ono, Barbara Genija, tu na gomili, i par rečenica, vidim da su sve odmah shvatale, reč je osobama koje danas, u ovom trenutku, potvrđuju ono što sam ja tada mislio, i moram reći da sam zbog toga sreća, zato što, znate, kad se bavite nekim pozivom kao što se bavim ja ovim mojim, pokušavate da tu date sve od sebe. A to sve od sebe znači dati drugima sve što hoće da uzme od tebe. I da li je u pitanju reč, da li je u pitanju možda neki trenutak ili ne znam ni sam šta to može da bude, ali lepo vam je kada se nađete sa nekim ljudima koji pokušavaju da krenu nekim putem i onda se sretnete posle ne znam koliko godina sa njima i vidite da su oni, ne samo da su krenuli tim putem, nego da dostižu neka mesta koja su onako tada bilo možda ne zamislio. Ja sam iščitao njegovu biografiju i shvatio sam, ljudi moji, pa ja kao mator čovek nemam toliko izložbi kao ti, srećao,
ovih par godina što ta biografija je nanizana sa izložbama, ja već i ne znam, ne usuđujem se ni da ovaj, počnem da to govorim. Dakle, reč je o umetnici koja je veoma aktivna, koja, to naglašavam zato što danas to nije, ne zvuči kao da ste to rekli pre 20 godina, recimo, ajde, vidimo bezobrazni, kada je to možda bilo nešto malo normalnije. Danas biti posvećen pozivu ovom, eto, to je fikcija. To je fikcija zato što danas su retki mladi ljudi koji mogu to da priušte sebi, još su ređe oni koji imaju snage da u ovakvim okolnostima to rade. Zbog toga ja osjećam neku vrstu zadovoljstva i reći ću bez aspekta divljenja prema ovakvim mladim ljudima koji nama, motorcima, kažu dobro, nije baš sve bilo totalno uzalud, negdje oko mnogo toga jeste. Neke ključne reči kojima ona počinje ili su negdje na samom početku izrečene njenog master rada, koji inače ima jedan totalno otkačeni naslov, koji je dat, rekao bih možda, u najboljoj dadaističkoj tradiciji, koja glasi, ma šta te briga, šta je, reci nešto, i to će biti to. Space Shuttle, reč koju svi znamo, ako ništa drugo zbog one nesretne katastrofe od pre ne znam koliko godina, kada se onaj shuttle, jeli tamo, na samom početku, jeli, odlaska u nepoznato rastorio na komadiće. Space Shuttle kao jedna ironična, duhovita ili igra kao daći neki naziv i tako, nema veze šta je, ali opet ima neke veze, jer nije ništa baš totalno bez veze. Space Shuttle kao definicija po Marijani je zapravo jedna vrsta komešanja prostora. Dakle, prostorno komešanje, prostorno mešanje ili ti stvaranje prostora koji se transformiše. Neke od reči kojima ona počinje taj svoj master rad, ja ću iskoristiti samo kao jednu vrstu digresije. Prostor, shuffle, geometrija, atmosfera, percepcija, fragmenti, digitalno, tradicionalno i osjećaj. Ako posmatramo njenu, jer moram to reći, dosta utemeljenu i dosta solidno razrađenu strategiju što se tiče ovog ciklusa, koji je počeo negde na trećoj godini njenih studija, na trećoj godini osnovnih studija u Novom Sadu. Dakle, relativno rano za nekog malog čovjeka da već ima neku određenu ideju o tom kojim putem treba da ide i koje su sredstva u kojima se taj put ostvaruje. Marijana je po njenim rečima, ako se ja dobro sećam iz našeg razgovora, pokušavala da pomiri njenu sklonost ka jednoj definisanoj, prilično kontrolisanoj formi, što je samo po sebi blisko geometriji, ali zna da bude i naporno, zna da bude i dosadno, ako u toj mešavini, u tom miksu procentualno, se negde ne pojavi ona dosta dionizijske ludosti, neke otkačenosti ili nekontrolisanosti. Marijana često koristi pojmove iz psihologije, govori o podsvesti, govori o nesvesnom, govori o procesima koji su autonomni u odnosu na naš razum. To su neki od glavnih elemenata kojima je ona počela zapravo da istražuje ovu celinu. Oblikovanje jedno fiktivno, a opet baš zato što je fiktivan, u nameri da se preko visoko estetizovanog jednog postupka taj fiktivni prostor pretvara u jednu vrstu hiperrealnosti. Samo ono što je ubedljivo rečeno može da prođe u umetnost. Nijedna ideja koja nije našla svoju ubedljivu rečenicu da bude izgovorena neće ostati zapamćena. Dakle, sadržaj mora u jednom određenom trenutku da rodi, da izrodi iz sebe formu. To je onaj trenutak kada, po njenim rečima, master rada sam to takođe zapazio, kada se događa spoj svih tih tačaka u jednom određenom trenutku,
ne znam tačno kako si ga ti tamo nazvala, sad ne bi tu da listam, na kraju će iskrstiti da sam ovo otprilike i zapamtio što sam htio da kažem. Dakle, to je taj trenutak kada su sve datosti tamo, kada je tamo jedna vrsta umetničkog iskustva, kada je tamo jedna određena kilometraža u pozivu, dakle, postoji jedno određeno teorijsko, nazovemo ga tehničko znanje skoro, koje može, koje je u stanju da prati taj suludin splet ideja koji izlazi iz glave. Nije lako pratiti ideju. Ponekad je ideja genijalna, ali je njeno ostvarenje nedostojno širine same ideje. I obrnuto može da se desi. Čini mi se da u njenom slučaju je nađena prava ravnoteža onoga što ona želi da kaže, što ja mislim da želi da kaže, malo je glupo reći, znam šta hoće da kaže, pa ne do kraja, pa u to ne bih ulazio. Čini mi se da je ona našla tu pravu ravnotežu. Nastavit ću dalje, još samo par reči i gotov sam. Zaista sam fasciniran sadržajem ovog rada, pa zato malo sad preterujem. Ona je do ove serije došla, ako se ja sada ne varam, recimo grubo u tri koraka. Prvi korak, kako sam ja to razumeo, jeste istraživanje pojma nesvesnog, dakle, onog trenutka kada naša racionalna strana odstupa, povlači se i kada je sve otvoreno, kada je sve dozvoljeno, kada to su trenuci kojima naš nervni sistem nema nikakvu kontrolu. Međutim, takođe, ono što je bitno, taj nervni sistem ne miruje dok mi nemamo nervnu kontrolu, on je izuzetno živ. Neki mistici su, vratim se na ovine Valjane Monke, počevši od, mogo bi da nabrajam puno imena, evo reći ću nekoliko, kompletno ekipa romantičara, zaključno sa Vilijemom Blejkom, ali ne samo sa njim. Od pisaca, ne znam, mogao bi da spominjem neke, sad da ne govorim imena, skoro svaki, pokušavali su da se odreknu svesti u želji da dospeju u stanje gde će biti slobodni od te vrste kontrole. I to je jedna jako lepa definicija umetnosti, težnja ka slobodi, težnja ka apsolutnoj slobodi. To je prvi korak kojim se ona bavi u svom radu, teorijski razjašnjen. Drugi korak je zapravo pronalaženje formalnih struktura koje će biti adekvatne ovoj vrsti koga svesti, a to je jedna vrsta skoro mondrijanovskog čišćenja, ne baš, ali skoro, gde se odbacaju svi viškovi i gde se u geometrijskoj dinamici forme traže zapravo odgovor na formiranje ovog novog sveta. Dakle, to je forma koju Marijana rado koristi, to je forma koja je inače istorijom umetnosti se pokazala kao užasno opasna, kao užasno teška za bavljenje njom. Geometrija je, znate, prilično, pa neću reći ograničena, ali ima tu nešto od toga, svojom strogošću, svojom formalnom strukturom, nekim određenim zahtjevima koji opet umetnik onda na neki način vezuju ruke pa pokušavate nešto. Geometrija u smislu onoga što govori Marijana je geometrija u smislu citata koje se dobro sećam Kandinskog ili koji govori o nekoj vrsti samostalnosti forme, koji govori o samostalnosti oblika kao samo dovoljno u umetničkom delu bez potrebe da prikaže ili ne prikaže nešto. Dakle, dinamika same forme je ta koje je ključno formiranje Marijanine strukture na slici. I treća stvar, ako se ne varam, dok je jedna bila geometrija, druga i treća granica tehnika, koji je također jako bitan, zbog čega? Kako rekao on namo na početku, ako imate genijalnu misao, a nemate dovoljno ubedljivu rečenicu, ta misao će biti nedovršena, neće biti u svoj punoj snazi, neće biti ubedljiva. Nećete moći da stanete pred nečim i da gledate kao opčinjeni, to je u prevodu isto to, to je neka vrsta ubedljivosti koja deluje na nas. U traženju ove tehnike koje će odgovarati onome što ona želi, ona je prošla put od istraživanja modernih slikarskih materijala kao što su akrili, slične stvari, da bi na kraju završila na jednoj od najzahtevnijih tehnika. Ja sam inače bio začetan, moram reći iskreno, i ubeđen da sam pitanje akrili, jer šta drugo nego akrili, mlad čovek koji nema telje, šta drugo nego radiš akrilima, međutim, to su ulja. Dakle, treća stvar koju ja moram sad da kažem jeste da sam davno video mladog čoveka da sa ovakvom vrstom tehničke superiornosti, vidio sam nekoliko u zadnje vreme, ali ne puno,
vlada ovom tehnikom. Ova tehnika je izuzetno zahtevna, ne samo po nekom tehnološkom angažmanu, već i po vremenskom angažmanu. Ulje, posebno ulje kako ga razumeva Marijana, ovakva tehnika zahtjeva sukcesivno delovanje, rad u koracima, gde imate prosto isplaniran krajnji rezultat ili barem neku vrstu naznake šta će na kraju da se dogodi. Izuzetno zahtevno, jako teško i najčešće mladi ljudi, a evo primer, ja baš i nisam toliko mlad, ali ja nemam živaca za to da na ovaj način strukturiram svoj slik. Hoću da kažem da je složenost ideje u skladu sa složenošću izvođenja. I za kraj ću vam reći samo još jednu misao. Došavši do celine koju zovemo Space Shuttle, a koja je po Marijaninom stanovištu je zapravo potraga za čistim osjećajem, potraga za obažajem koji će nama stvoriti jednu vrstu osjećaja. Opet se vraćamo na neke pojmove psihologije. Ili će nam promeniti stanje svesti, ili ćemo mi biti u stanju da u korelaciji sa umetničkim delom menjamo sobstvenu svest, to bi bilo najidealnije, kada bi mi to sami želeli i uradili. Postavlja se jedno pitanje, a to je na koji način treba čin opažanje prostora, jednu vrstu enigme, na koji način treba rešiti ovu enigmu. Da li je na to dat odgovor ovde, da li će odgovor da se dopuni, da li će ova enigma ikada biti rešena, mislim, nije problem ni čak ako se ne reši, nije uvek važno dati odgovor, možda je nekad važnije postaviti pitanje. Ja tebi dušu čestitam ovoj izložbi, ja sam zaista oduševljen što sam imao priliku da govorim. Hvala. Thank you.